Pomaže Bog, dobri ljudi, petak, 7. jun, evo krenuo sam do stomatološkog fakulteta, čekao sam dve nedelje da me nazovu i sad idem na bum, da mi završe to što su krenuli, da mi zamene te plombe i da vidim za ove dve nedelje da se nešto nije promenilo, ali ne bi trebalo. Evo okrećem da vidite kombi došao po mene. Inače, ovo je kombi udruženja, Siniša, super lik. Super čovjek. Da snimim, da vide... Evo, evo, vidite, ova platforma košta, koliko je već, oko 300 eura? Eto, 400 eura. Evo, sad ćete vidjeti kako se to sklapa. E sad, kao što sam rekao, evo vidite, ima dosta ljudi i udruženja koje koriste kombi vozila i vidite da vozačima nije teško da svaki dan po ko zna koliko puta ovo sklapaju, rasklapaju, a vozačima autobusa je teško da podignu onu laganu platformu. Ali to sve zavisi od čoveka. E, pa ću da vam snimim kad dođemo do fakulteta. Evo, 15 časova, 15 minuta. Zakazao sam sledeću popravku u utorak u 5 popodne. I dobro je što može da se zakaže tako kasno zbog velike vrućine, kažu u ponedeljak. Će biti paklenih 35. E sad idemo do naše prijateljice Nade Vujnić. Mesara Nada na Cvetkovoj pijaci. Da, da, idemo na tramvaj. Da, da, gore, gore na tramvaj. A idemo na tramvaj. 14. Pa mora da se ove strane. Pa kome je do orijentacije, čovječe, po ovakvoj vrućini? Ovo da... Vrući, da. Dobro. Sve zije u rešniku, znaš. Kako nije, bre, ga... Gasol, kad usija se... Pa jeste usija prirodnije. Ovdje je gori. E, ovaj Peugeot Panther bi bio dobar za... Evo je Narodna biblioteka, ljudi. Krov hrama Svetog Save. Vezuje me lepe uspomene za Narodnu biblioteku. Pošto sam ja diplomirao na Filološkom fakultetu u Prištini. Imali smo zaista teškog profesora srednjovekovne književnosti. Damjan Petrović i morao sam da dolazim i da nađem u Narodnoj biblioteci njegovu knjigu. Jer moralo je da se odgovara onako kako je on napisao. I to, ljudi, jeste tačno. Uvek vam u sećanju ostane najstrožiji profesor. Tada je bio u vezi sa profesorkom koja je predavala staroslovenski. I tada sam vidio da se u stvari staroslovenski itekako razlikuje od crkveno-slovenskog. I to je bilo, ljudi, zaista preteško položiti. Morao sam da učim i gramatiku na staroslovenskom. Ali kao i svi fakulteti. Nevažno, morao se platiti. Svi fakulteti su teški.
E sad samo da, pošto nisam ponao šacije, da imamo sreće da je da naletimo na njih nisko pod 14-icu. Drveća nisu veća da bi čovjek uhvatio padovinu. I nije ni čudo što ljudi pade u nesvesti što su učestali infarkti. 14. put ko ide reći. A znam da ide reći, ali mora da piše tamo. Za 5 stanica. Za 11 minuta. Šta, koji dušan ovaj? Pa moraš da...